Ja mogu čestitam pre svega na igri, na dobrom derbiju. Imali ste 3-0, imali ste u nekoliko navrata dva razlike i na kraju ste izgubili, gle čuda, to je mali fudbal. Rekao bih da su oni imali veću energiju, da su više želeli, da su bili čvršći, borbeniji od tvojih. Tvoji su hteli da igraju mali fudbal više, a oni su igrali, bogami, jako. A, lepo ste rekli, znači čestitke prvo ekipi Pirgosa na potpuno zasluženoj pobedi. Znači, da kažem, ušli smo u utakmicu mlako, ne kažem pocenjivački, ali vrlo mlako za ovakav ritam i za ovakvu godinu. Za ovakav derbi. Za derbi. Znači, igrači Pirgosa su ušli sa većom željom. Iz njihovih nekih grešaka poveli smo nerealnih 3-0. Previsok rezultat smo imali, nismo umeli da iskoristimo. Videli smo, da kažem, svu draž ovog sporta u ovih i prvih 20 i drugih 20. Vratili su se, pa smo se mi vratili, poveli smo. Na kraju su oni bili borbeni, iskoristili su te neke finese koje očigledno mojim igračima fale, svima na terenu fale u futsalu, znači što neke stvari ne prihvataju onako kako treba, to je posledica netreniranja ovog sporta, znači vrlo bitni detalji, sekunde odlučuju pobednika kao što ste videli i to je to. Znači... Jeste, ja bih rekao da se u većini situacija igrao veliki fudbal na malom prostoru. Upravo, to je generalno... A tu su oni jači od vas. To je generalno problem, da kažem, pirotskog kojim malog se, ne pirotskog, na nivou Srbije, jel s tako? Kojim se suočava srpski futsal iz razloga što su odobrili da... Evo sad će tato. Iz razloga što su dozvolili paralelno da se igra veliki futbal i futsal. Mada, s druge strane, kažem, ne možeš nikom da zabraniš i da igra i futbal i košarku, to su različiti pokreti. Ako je neko sposoban, problem kod njih je što oni niti su na velikom futbolu, niti su na futsalu. Niti tamo prave rezultate, niti ovamo. Ja sam to pokušavao više puta da im skrenem pažnju, neka se odluče ili jedno ili drugo. Ovako, da kažem, generacija koja je bila i deo Radničkog i imaju neki kvalitet i potencijal su skrenuli, da kažem, s puta i samo zanimaju ih ti neki sitni interesi iz tog razloga mislim da je nerealno da pričamo da igraju veliki futbal, futsal i da rade maltene svi tri smene. To je nerealno. Sad, opet kažem, imaju soluciju da se opredele na jednoj strani i da napreduju, ali oni, to je sve posledica ovog što gledamo, znači u Pirotu. To će biti u narednim godinama problem. Upravo tako, ti si dodirnuo nerv, istinu pirotskog malog crtica velikog futbala. Ne pirotskog, futbala. Srpskog futbala, da. I futsala. Znači problem je na globalnom nivou. I u drugim... U drugim, svi su isti, tako. Svi klubovi malte ne igraju veliki futbol, futsal, gađaju jedne druge na domaćem terenu kad ovi drugi igraju veliki futbol, da ovi ne odu kompletni. Tu strada ovaj naš sport više iz razloga što mi ne možemo finansijski da pariramo klubovima u velikom futbolu. Ne mi, bilo koji klub u ovom rangu. Znači, možda... Vi ste žrtve velikog futbola. Mi smo žrtve ne velikog futbola, ja kažem opet. A niko ti ne brani da ih, evo, znate i sami, ja dva sporta se bavim, ali mogu i spratim to. Znači, idem i tamo i ovamo. A oni ne mogu, a pokušavaju. Imaju takav posao kakav imaju svi. I svi nerealno rade, da, svi rade. Nima. Nerealno je da budu i tamo kvalitetni i ovamo. Što je najgore, nigde nisu. Imaju 15 kola u zoni gde igraju u velikom fudbalu, imaju 11 kola u futsal, 26 kola nemaju. I sad ste igrali u ponedeljak kad italijanska, je bilo engleska liga nemaju 26 kola. Bez treninga rade to. Mislim da je nerealno. Ja sad ovi detalji što se sve dešavaju su posledica toga i umor. Videli ste, oni nemaju ni snagu da ispariraju, niti ništa. Znači, osim da kažem, sve čestitke protivničkom timu, znači vidi se da su opet nešto rade, imaju Bojan je dugogodišnji futsal igrač, znači prvu ligu je dečko igrao, znači on opet balansira to nešto kod njih u terenu, što ja pokušavam sa strane, ali nije isto. Dobro, kod tebe Kostić, ja ne znam kako moj, on jedino igra pravi mali futbol. Ko? Ovaj krupni, visoki Kostić, kako se predzivio? Pešić, da, on je, ali on igra ima pravi... Tako je, on igra futsal, ima problem s tim
neredovno treniranje, što si vidjelo par situacije, šanse, kad ima situaciju 1-1 da reši zgodno, ono, nije rešao. I to je to, je to, to su problemi. Sad imamo, da kažem, i treći klub u ovoj ligi. To su sve maltene isti igrači. Tri kluba u zoni istog, tri kluba u futsalu. Znači, čitaš mi misli, o svemu tome pišem. To je srž problema. Gore, moraš da trpiš ili da digneš ruke. Nema trećeg. Pa maltene borba je, znači na ivici smo svi. Na ivici smo maltene da se pomerimo, ti neki entuzijasti koji smo u svim klubovima, da kažemo u pirotskom sportu, u futsalu pogotovo. Kod njih znam ko vuče, znam kod nas ko vuče, koliko ja vučem, da se pomerimo, ti klubovi se gase, definitivno. To ne postoji više, ne postoji taj klub koji je igrao prvu ligu, ne postoji, nema ta publika. Vidite, publika dolazi samo na, da kažem, na gradskom derbiju. Na običnim utakmicama više i zasitili su se tih istih ljudi. U subotu igraju veliki fudbal, nedelju futsal, svi su oni međusobno i drugari, znaju se. I to... Sve si rekao, hvala ti. Molim. Moramo dalje. Moramo. Ajde.